ta ljubav tako žestoka, tako krhka, tako nežna, tako beznadežna. Ta ljubav lepa kao dan i ružna kao vreme kad je vreme ružno. Ta ljubav tako istinita, ta ljubav tako lepa, tako srećna, tako radosna i tako nejasna, što drhti od straha ko dete od mraka. Tako sigurna u svoje moći ko smiren čovek u mrkloj noći. Ta ljubav koja je plašila druge, koja ih je terala da govore, koja ih je terala da blede, ta vrebana ljubav, jer smo ih vrebali. Gonjena, ranjena, zgažena, dotučena, odbačena, zaboravljena. Jer smo je gonili, ranili, zgazili, dotukli, odbacili, zaboravili. Sva ta ljubav, još tako živa i tako osunčana, ljubav je tvoja, ljubav je moja. Ono što je bilo, ono uvek novo što se nije promenilo, istinito kao biljka, ustreptalo kao ptica, toplo živo kao leto. Možemo oboje otići, vratiti se, možemo zaboraviti i posle opet zaspati, probuditi se, patiti, ostariti, opet zaspati, o smrti snevati, probuditi se, smešiti, smejati, podmladiti se, pevati. Naša ljubav ostaje tu tvrdoglava kao mazga, živa kao želja, svirepa kao pamćenje, glupa kao kajanje, nežna kao uspomena, hladna kao mermer, lepa kao dan, kao dete slabašna. Smeši nam se nestašno, govori, a ništa ne kaže. Sluša mi drhteći strašno i viče. Vičem zbog tebe, vičem zbog sebe, preklinjem te. Zbog tebe, zbog sebe, zbog svih što se vole i što su se voleli. Da, vičem joj, zbog tebe, zbog sebe i zbog svih ostalih koje ne poznajem. Ostani tu, ostani gde si, tu gde si nekad bila. Ostani tu, ne miči se, ne odlazi. Mi što smo voljeni, mi smo te zaboravili, a ti nas ne zaboravi. Samo smo tebe na zemlji imali. Ne dozvoli da postanemo hladni. Mnogo dalje, uvek i bilo gde, javi nam se da si živa. U šumi pamćenja iskrsni i nama se pridruži. Ruku nam pruži i spasi nas.